Zavod za javno zdravlje Pirot dobio je nove količine Sinopharm vakcine koje su predviđene za vakcinaciju građanstva drugom dozom. Nastavak ovog obimnog posla u Pirotu na predviđenim punktovima na zatvorenom bazenu počinje 10. februara, izjavila je za televiziju Pirot dr. Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. Po broju doza koje su date, tačno pre 21. dana, sačinjen je plan i trebalo bi u toku dana da stigne dovoljna količina vakcine za okrug za period od 10. do 15. februara i to je količina od 3825 doza za okrug. Kineskom vakcinom se i danas i sutra sprovodi vakcinacija onih koji su imali akutne kontraindikacije ili privremene kontraindikacije kada su dolazili po pozivu na prvi put na vakcinaciju. Vakcinacija protiv koronavirusa u Pirotskom okrugu počela je imunizacijom zdravstvenih radnika. Pfizer-BioNTech-ovu vakcinu dobila su 402 zdravstvena radnika u okrugu. Do sada je 219 medicinara primilo drugu dozu ove vakcine. Početak ove nedelje koristi se za davanje ruske vakcine koja je stigla u ograničenim količinama, takođe za zdravstvene radnike. Ruska vakcina je u četvrtak i petak, primilo ju je 70 lica, a danas i sutra će primiti još 30-ak, možda i 40 lica koja su se prijavljivala iz grupe zdravstvenih radnika, ali i ostalih koja su se prijavila preko e-uprave. Vakcinacija ruskom vakcinom se sprovodi takođe na vakcinalnom punktu na zatvorenom bazenu, ali je jako teško, da kažem, izvodljivo davanje te vakcine zato što je zamrznuta na minus 20 i kada se odmrzne, ona je za pet osoba jedna bočica i tako da se unutar dva sata treba da daje i onda je strogo kontrolisano po spisku i po zakazanom, da kažem, planu vakcinisanje ruskom vakcinom. Od početka masovne imunizacije protiv koronavirusa do 8. februara u Pirotskom okrugu vakcinu je primilo 6756 građana. Najveći broj vakcinisanih primio je kinesku vakcinu Sinopharm. Vakcinisane su 6194 osobe, najviše u Pirotu 4093. U Dimitrovgradu je vakcinu primilo 779 građana, Babušnici 600 i Beloj Palanci 722.